Došli u moj novi video. Danas smo tu sa Petrom. Nastavljamo serijal Bed Warsa. Kao što znate, rank upovali smo se. To možete vidjeti po meni i Petru. Ja Dragon Slayer, on je Obsidian, ja Dragon Slayer. Ajde, imaš tu čast da startaš game. Startamo. Vreme je da ih malo uništimo. Da ih prebijemo. Znači, mislim, verovatno se to neće desiti, ali koga briga. Nema veze. Što da ne? Da. U ovu mapu volim. Sa balonima. I tačno znam šta ću da uradim. Ljudi, vidite, moj skin baš je smiješan. Dajem red. Ko je s nama? Pogledaj. Ovaj je Evel. Ovaj naš je Evel. Šta je ovaj? Ovaj ko da nema rank. Meni ne piše ovom našem rank. Diamond. Diamond i Evel i... Znači imamo Obsidian, Diamond i Evel i Slayer. Ja navijem ko Slayer. Ne znam šta mi bi pa da kaže Slayer. Naš je Obsidian 3. Ajmo, idemo sad. Sam da ne prekinem snimanje. Pošto se to uvijek dešava. Ljudi, vidite kako ja to profesionalno gradim. Je moguće da su opet ove nubare Nube bježi. Ja pametno napišao da im srušim krevet. Kome? Sa neupgradeovanim pikeksom. Ja idem da srušim zelenima. Zeleni imaju Obsidian na krevetu. Jedan im je malo jači. Nije jak, ali uništio sam ga. Bože. Šta? Ne. Tamo neko ima istu pozadinu kao ti. Nema veze to, ja sam kod zelenih. Nemoj da im rušeš krevet. Ja sam umro, ajde gledamo Petra. Nema veze. Aj priđi. Ja sam umro. Ja pokušavam da gledam sa pikeksim. Ovo je bilo zagrijavanje. Sad krećemo stvarno da pobjeđujemo, ljudi. Znači, radim neće biti dobro. Sad ćemo i ko bokseri ubiti. Ne baš stvarno, ali... Neki brate koji mene na treningu, on bio golman, a on neke bokserske stvari radio. Uvijek dolazi i udara vazduh. Ja i moj drug da gledamo kao je ovaj normalan. Nije. Ajmo, samo sam upgradeovo talente. Ajde. Ovo je već bolje. Naš je Evel i Slayer. Dobro smo to. Ali ne toliko to je žuti koliko sam ja vidio. Da li sam ja uopšte žute vidio? Pa da ja. Ajde. Kad nisam pao. Ne! Pa pao sam! Toliko ću se još upiti. Dobro, pa imam. Polako, Danilo, smireno. Ja otišao na ove majmune.
Koje? koji nemaju pojma da igraju. Na zelene. Nubare neopevane. Sorry što sam to rekao. Nisam teo. Ma glupi su. Zeleni je baš... Evo. A ovdje dolazi žuti. Priđi, zeleni. U jedan zeleni... Nema pojma. Nema pojma, ubit ću ga sa wooden swordom. Šta? Molim! Ajmo mi gore. Zanima me kako. Nemam pojma. Ja ti živ si. Živ smo svi. I sad mi ovako ljudi ovako chillamo. Ja i Petar kad smo ovako pozivu chillamo. Gdje si ti? U sredini na vrhu. Imam jedno pitanje. Slobodno mi reci. Kako si uspeo da... ti si u sredini na vrhu. Da. Šta si ti mislio? Pošto neki naš došao, nekako je sa neba pao i iskoristio slime. Nek pao sa neba. Kako? Nemam pojma. Kako padne sa neba? Nemam blage veze. Ono HP-a. I ljudi... 12? I ljudi ovi zeleni... Jedan zeleni je preživio. To je 3 zelena su preživjela. Da ni... Molim? Jesi tu? Dobro, krenuo border da me ubije. Eno ga. Jedan crveni dolazi kod mene. Vidi da sam. Gdje? O, čao. Ja nemam blokova. Ne, ja imam jedan gold. A ja imam Border. blok. Ja nemam bow. Evo ti 2 golda. Pa rekoš da imaš jedan. Sad još jedan. Hvala. Ajde nek još jedan crkne pa idemo da se fajtamo. Joj Bože. Ne moramo da skučimo. Ajmo sad. Čekaj. Siguran si. Evo mene. Siguran. Evo, zelenog ubije. Okej. Ubio me zeleni. Ubit ću ga. Neću. Mi smo nubari najgore. Ma kako smo onda Obsidian i Slayer? Ne znam. Nemam nija pojma. Ali sad kreće prava rasprava. Sad ćemo ispuniti. Prava rasprava, bit ćemo zadnji. Nećemo. Još jedan level i onda sam 30. Zanima me kako sam ja došao do Obsidiana, a nisam još uvijek 30. level. U čemu? U levelima, pa nemam pojma. Ne, ja slučajno starto game. Ljudi... Daj, odigraj ga. Neću da ga odigram, izaću. U run sam dobio run 4, ne znam za šta. Za ovaj... Znaš kako se jedan kod nas lik zove? Dominik CS6.
Dominik CZ6 tačka. Ko onaj Dominik, znaš? Smackdowner. Da. Smackdown. Kako ja to volim da gledam. Ono kad se tuku golim rukama, nemaju ni rukavice, ni ništa. Petre, Molim. sad ćemo ih ubiti. Evo mene, ja sam izašao. Ja igrao s drugom GTA 5. Mi opljačkali banku, dobili 4 miliona eura, onda potrošili 2,5 miliona na ove što su nam pomogli i znaš šta se desilo? Ne znam. Sam se potrošilo, znači ovo je otišao u klub i sam potrošio pare. Tvoj drug. Baš je pametan. Nije moj drug, nego nekako, mi nismo ni znali da se to dogodilo. A mi htjeli da kupimo Bugatti. Ja, znaš šta mi je moj drug rekao? Ne. Bugatti Urus. Šta? Moj drug rekao Bugatti Urus. Bugatti Uroš. Ja imam kajvali od smesa. Da. Bugatti Urus. Mi smo plavi, naš plavi se ne čini baš kao dobar, izgleda ko da je bronza, u stvar nije, ima 28H. I jedan crveni ima 34 HP-a. Da, znaš kako se jedan lik zove? I'm not Pecky. Kako? I'm not Pecky. Ja nisam Pecky. A ti se zoveš, kako se ti zoveš, da, Petar? Jedan Obsidian, Slayer, Sticky Slayer. I zadnji ovaj Puller Ban, ne znam koji je, sad ćemo da proberimo. Urban je Hunter. Ovaj Pure Ban Dragon Hunter. Da. Obsidian, Dragon Hunter, Dragon Silo. Kako si dobio tu pozadinu? Iz onog boksa što se dobio. Ono na svaki dan po jedan boks. Misliš poklon? Da, poklon. Zeleni su Dragon Hunter, Dragon Hunter, žuti su Dragon Hunter, Diamond, u stvari pak nije Diamond. Novi Sormen. Imam dvije Ali kako god ja idem na njih, bez obzira na sve. A nek bili najjači idemo. Koji sad šta ću za njima da uradim? Ništa im neću uraditi. I evo I'm not Pecky već uništio krevet. I Petre, sam da znaš, ja sam baš glup. Zeleni uništeni. A gle zeleni što idu kod nas, to je meni najjače. A još se pravi... Jedan će umreti, u stvar neće. Joj, zeleni jedan mi je prejak. Ovaj red micah. A idite dole, brate. Likovi su prejaki. Jednog sam srušio, drugog sam srušio. Ajmo na trećeg. Neka. Neka. U stvar, što da ne? Ne ima Jer si to srušio samog sebe. Da. I pisalo da sam ubio samog sebe. Ubio samog sebe, sve pisalo. Evo ga zvuči.
Petre, ja i ti smo jako glupi. Pain. Ureva Pain. Brate, neke on se zove Pain. Ima lik koji se zove Pain u nas. Lik neki ide na mene, ali neće za dugo. Petre, šta misliš koliko ćemo rundi da odigramo sad? Mislim da me juri crveni. Hoćeš još? Da, juri me i kako me juri. Srušio sam ga. Čekaj, ovo je Aman, onaj što sam ubio. Petre, ono je onaj pravi Amans što sam ga ubio. Ali ja mislim da je opet fake. Da, fake je. U stvar nije, ovaj Aman ima 34 HP-a. Znači ja i ti smo sreli Amana. Ja sam ga sreo i ubio. Pa, ali... Koga briga za Amana? Koga briga za Amana? Jesi ti preživio, ja sam umro. Ja sam živ. Ajde gledaj. Ajde me gledaj, ko je to moguće. Ali Petre, da, taj Aman... A on koga to radi, ovi likovi? Onaj Aman što je pravi, imao je 33 HP, a sad ima 100% 34, pošto on i dalje igra. To srušio sam nekog lika, ali je i dalje živ. Ide na mene. Ali Petre, ja mislim da sam ja sreo pravog Amana ili ti, zato što ovaj Aman se zove Amans, a ja sam sreo onog Amana pravog i ubio ga. Ja skočio dole. Go Amana nubare. Ja sam mrtav. Da. Ali dobro. Ajmo sad zajedno da odjavimo video. Hoćeš? Ajde, hoću. Ili ja da ga odjavim? Kako hoćeš? Ajmo zajedno, bolje je to. A dok se meni čita na ovom telefonu 5 godina. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. A vi za sljedeći video malo počekajte. Oko 2 dana. Pričekajte 2 dana, izbacit ćemo još jedan video. Ćao!